da treba ja da kažem par reći. Ja želim pre svega da se zahvalim svima vama koji ste došli večeras da slušate što mi to radimo. Želio bih da se zahvalim svima koji su me trpili ovih 50 godina sa mojom muzikom, mojoj porodici, članovima uprave društva Matije Gubec koji su mi omogućili da to radim i da na neki način prezentujem, da to sve radimo zbog vas. A najviše ovim našim tamburašima koji, eto, ispoštuju to što se mi dogovorimo i što radimo i ovom prilikom se svima najsrdačnije zahvaljujem. Sljedeću kompoziciju koju ćemo sada izvesti sam napisao pre jednu godinu, dve dana i kao praizvedbu je svirao Akademski tamburaški orkestar Sonja Marinković iz Novog Sada, kao praizvedbu na prošlogodišnjem prvom međunarodnom festivalu tamburaške muzike ovdje u Rumi, a dirigovao je moj mlađi kolega i rođak Dragutin Škrobot. To bih ga zamolio, eto da vam sada se prijatite.